Polaznicima koji su uspešno završili obuku za početnike u poslovanju uručeni su sertifikati. Obuku je pohađalo 23 nezaposlenih koji žele da započnu sopstveni biznis, preduzetnici i vlasnici preduzeća koji su registrovani u 2018., 2019. i 2020. godini. Firmu ima dve godine već, polako ulazim u treću. Bavim se proizvodnjom i preradom mesnih prerađevina, prvenstveni primarni proizvod je tradicionalni proizvod sa naših podnevlja, pirotska pegana kobasica, koja ono iziskuje prilično dosta sredstava za ulaganje i dosta znači onaj ekonomska opravdanost celokupnog projekta, što nam ovaj program dosta pomaže. I iskreno da vam kažem, da, sredstva, svaka sredstva kod nas malih preduzetnika izuzetno su značajne i izuzetno su nam potrebne. Mislim da je od velikog značaja, pogotovo za nekog ko prvi put ulazi u biznis, ovo je jedna od opcija koju ja slušam ovde, pa vidit ću kako život vodi, šta i kako ću se, gde ću se opredeliti. Međutim, ovo je dobri su projekti, dobri su predavači, izuzetni mentor Maja Verijević i Maja Čirić-Manić, tako da sam veoma zadovoljan njihovom obukom. Moji dalje planovi su pre svega prvo da dobijem sertifikat gde bi stekao uslov za konkurs za nepovratna sredstva ili za neki kredit, ukoliko se oko toga odlučim, i nabavljanje opreme za buduću kancelariju. Zahvaljujući ovim sertifikatima, polaznici će imati prednost pri konkurisanju u odnosu na ostale kandidate. Prednost imaju polaznici koji prođu dvodnevnu i ističem besplatnu obuku. Mi radimo po metodologiji Razvojne agencije Srbije. Naši sertifikati su validni i priznati prilikom konkurisanja za sve konkurse na nacionalnom nivou. Pre svega mislim i na ove programe koje raspisuje Ministarstvo privrede, Razvojne agencije Srbije, Fond za razvoj, Nacionalna služba za zapošljavanje. Takođe mogu ih priložiti i za neke druge konkurse koje organizuju, odnosno negde gde su donatori možda ne naši, nego strani. Veoma dobro sarađujem sa RRA Jugom. Danas i juče su naši polaznici koji će dobiti sertifikate obučeni kako mogu da koriste sredstva Ministarstva privrede za podršku i start-upu, a i kompanijama koje su do 3 godine stare. Svih ovih edukacija koje mi radimo govore o tome da postoje veliko interesovanje i u stvari to nam je daje nekako nadu da ćemo sve ono što radimo imati ko to da sluša. Normalno, približili smo Pirot, u Pirotskom okrugu sve to, ljudi ne mora da idu u Beograd da to čuju. Dvodnevnu obuku je organizovala Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot.